Pozdrav svima i dobrodošli nazad na kanal Spoznaja 369. Welcome everyone to channel Know Thyself. Every video has English subtitle. If you click on CC, then you can choose any other language that you would like, major languages, and you can pretty much follow this channel on every language throughout the world. E sad, da se vratim na početak, ovo drugu rundu sa pauzom koju sam imala kada sam prestala malo da snimam, je da objasnim, prvo da kažem da je moje ime Dragana, nalazim se na Floridi, za dugo vremena nisam rekla, ali neki me već znaju, tako da ovi koji me znaju super, ovi koji ne. Nalazim se na Floridi, ako to uopšte nešto nekome znači. Kanal je zasnovan, kako je to da kažem, nekoj duhovnoj bazi, nekoj duhovnoj osnovi. Mislim da je akcenat ovde na svesno življenje, na isceljenje, rad na sebi, pomoć sebi, konekcija, kao što sam rekla, na prvom mestu sa sobom, sa kreatorom, sa svim ostalim što je nekako izvan nas, na izgled samo izvan nas, inače sve refleksija. Ima jako puno mreža, jedna od njih je Facebook, Astro Healing, ako nekog zanima. Ima Instagram, Instagram ima dva kanala, jedan je Spoznaja 369, drugi je Palm Ocean Healing. Šta još? Telegram, Spoznaja 369, ako nekog zanima da uđe u grupu malo, ali odobranu. Inače sam dostupna, ima e-mail, znači ako odete ovde dole, piše sve, znači u opisu, ovde ispod odmah, piše sve ako neko hoće da se javi, mada to za sad stvarno dobro funkcioniše, svako ko je pokušao da me nađe, uspeo je to veoma lako, nisam je tako teško za pronaći. Ne znam šta bi još mogla da dodam u tom, što dugo ne radim, a trebalo bi na svakom javljanju. Da, kanal je znači uglavnom, ja ne volim neke te nazive koji se samo tako prilepe i onda ih mi svi abnormalno prihvatimo, uopšte ne razmišljamo šta to znači, uopšte ne razmišljamo stvarno da li to jeste, nego kao neka glupa moda, sad neko počne da nosi nešto i mi sad svi nosimo to isto, a niko nema pojma ni zašto, ni kako, ni gde. I onda čujete ove, kako se zovu, teorije zavere, gde oni otkrivaju da sve ovo što ste do sada radili u stvari je podmetnuto vama da vi radite, pa su odmah njih nalepili da su teoretičari zavere, znači neko ko radi protiv vas, jer zavera je zavera. Ili neko ko koristi dosta izraz New Age, kao neko novo doba, pa mislim naravno da idemo ka novom dobu, doba se non stop menjaju se godišnja doba, zašto se ne bi promenilo i doba vremensko u smislu, kako bi rekla, pomeranja duhovnog rasta, novo doba. Jer šta je New Age, ne znam, dok su naše bake to radile, sve te moguće rituale i sve to, nema i ovo, radi ovo, i ta neka prirodna medicina, ako uzmemo i šamane, i uopšte kako postoji svet i mi zajedno sa njim u ovom konceptu, dok je sve to rađeno na tom nivou, kao to je bilo okej, a sad je to sve isto neko novo New Age doba. Mislim, ono i dobilo je kao neku crnu etiketu, kad kažete New Age, to nije ništa dobro, nego je nešto kao loše. Mislim, moj kanal, uglavnom, koliko vidim, ja nekad kad pogledam moje videe unazad, vidim da je dosta zasnovan, jer mislim da se trenutno nalazimo na tom prelazu i da će to samo da eksplodira, nadam se da neće, da će to samo da dostigne svoju kulminaciju, to je ta dualna osa. Crni ljudi i beli ljudi, znači to ne postoji, ovi jedni su ove religije, ovi, znači dokle god je dualnost u pitanju, što ćemo i danas, mislim da ovo je jako bitna danas tematika, jer palo mi je, gledajući opet sve te neke Instagram profile, Facebook, nebitno uopšte, uočila sam da se opet stavlja akcenat na nešto. Ne možete nikada da stavite akcenat na jedno,
a da ne stavite na drugu. Postoji muška energija unutar vas, iako ste vi žena, i postoji ženska naravno, i obrnuto kod muškaraca postoji identično iste dve energije, muška i ženska energija. Znači, dokle god smo u tom dualnom, rekli smo u prethodnom videu, ili nebitno koji će ići prvi, rekli smo da su u pitanju ekstremi, znači osa od 180, dokle god imate ekstremno u pitanju, u vama se vodi težak rat na svim nivoima. Ovaj je republikanac, ja sam demokrata, ne znam, ovaj je ove veroispovesti, ovo je ove. Znači, dokle god je to u pitanju, u vama se vodi neka vrsta rata. To je ta osa jedna, znači 180 stepeni sa svojim... Ovdje olovka. Šta sada? Ima druga. Merkur Škorpij, 100 olovkica ovdje. Znači, dokle god je ta osa u pitanju, vi ste u problemu. Ona će morati da postoji, znači ona ne možemo bez nje, jer dokle god je zemlja, kako je napravljena zemlja, kako smo mi napravljeni s njom, ta osa da postoji mora. Sad samo je bitno te ekstreme ne praktikovati ih, nego ih prepoznati i polako ih sastaviti. Znači, prava reč bi tu bila najvjerojatnije neutralisati. Znači, onaj dosta plus charge, jak i minus, ne oslabiti ih, nego bukvalno ih neutralisati tako što oni dođu u neku sredinu. Kada ste vi u sredini, to je ta čuvena sredina, centar, mir, vi ste u totalnom krugu, Tao, Zen, nazovite to kako hoćete, jednostavno u jednom spokoju sa sobom. Jer nema više tog rata, nema više da ovo privlači ovo. Zapamtite, to je klackalica. Tu koji su na klackalici, bukvalno kao deca u parku, to mi je najlakše da isprogramiram i za sebe i za vas, jedan ustane, drugi pada. Ovaj ustane, ovaj pada. Znači, nemoguće drugačije, zato što taj zakon još uvijek vlada tako kako vlada. Ako se nekada u našoj evoluciji svesti ili vremena ili ko zna čega promeni, onda ćemo pričati drugu priču. Za sada pričamo tu. Zamislite dvoje na klackalici. Ako jedan ustane, ovaj će da padne i mi tu ništa nismo uradili. Ili obrnuto. Tako da uvek je bitno držati balans. Kad se jednom uđe u taj balans, oni su opet različiti u ovom kontekstu, što ja pokušam da kažem. Treba sjediniti u sredinu i tu se dobija ta čuvena lepa jedna neutralnost i jedan zaista pravi balans sa tim zatvorenim krugom, odnosno taj neki mir sa sobom, jer nema više te potrebe niti da iko ustaje sa klackalice i obrnuto, nije ta zategnuta. Jer dok vi god imate to u ekstremu na jednoj strani ili na drugoj, vi ste tu zategnuti. Vi nikad ne znate u tom trenutku koji će da ustane sa klackalice. To je mnogo jaki su naponi, naboji su tu mnogo jaki, plus minus. Znači, što oni se slabe, odnosno neutrališu, to je prava reč, tako što se dolazi ka sredini. Da počnem sa današnjim temom. Današnja tema je, znači, kao što vidite svuda, podelili smo se opet, znači i uvek je neka podela. Zapamtite da kad je dualnost, zakon dualnog, mora obavezno da bude ta neka podela. I jedina podela gde se nalazi, ona je u vama i unutar vas. Vidjet ćete svuda po internetu da su sada na ceni empate. Znači, koju god stranicu okrenete, vidite, o, ja sam empata, o, ja sam empata. I onda je taj empata jedan uvek žrtva narcisa, crtice psihopate. Znači, empata, psihopata. Jedan je ovde, drugi je ovde, imamo i dalje osu od 180. Dokle god ste vi empata, obavezno ćete prevući narcisa ili psihopat, nazovite kako god hoćete. Znači, kontra od vas. Koji god ime vi da uzmete kontra od vas. Cijela priča jeste, ako bi bukvalno mogli da stavimo na kantar, da neko vas pita, naravno u podlozi malo drugačija priča, ako vas neko u trenutku pita da li želite da budete empata ili psihopata, faktički je to jedna ista stvar, samo je drugo medalja, drugo je lice, znači taj novčić jedan, kad okrenete ima jednu stranu i onda ima drugu stranu kao i medalja.
Manje više to je jedno isto. Ako ne želite više da imate narcise i psihopate, onda ova empatija treba da se svede opet na neki nivo, odnosno neki balans, da se ta dva negde priđu jedan drugome. Jer plus, minus, plus, kako god hoćete, dokle postoji jedno u ekstremu, postojeće i ovo drugo ekstremu. I jako puno puta vidite da su ove empate toliko saosećajni, osjećaju sa cijelim svetom, pomažu svima, ne znaju više gde će, na koju stranu, i onda su oni kao u plusu, kao i super je biti empata, a jako je loše biti narcis. I onda vi kad pogledate te dve postave, jednostavno dokle god ima ekstremnog empate, bit će i ekstremnog narcizma. Kada ovaj ukapira, znači ako bi najispravnije trebalo da bude u ovom trenutku, ne treba da budete ni jedno ni drugo. Jer jedno drugo neutrališe, znači dok postoji jedno, postoji drugo. Uglavnom dok postoji empata, postoji i narcis ili psihopat ili kako god. Jer mi danas živimo u ekstremno narcističnim sistemima. Znači, to nije samo jedna osoba, to nije vaš komšija ili vaš partner ili vaša prijateljica ili kogod. To su sad sistemi. Na vrhu jednog sistema, jedne države, predsjednici, manje više da kažem, su strašni, kako bi rekla, narcistički koncepti veoma tu zastupljeni. Mislim, oduvek je to bilo, ne znam, kralji, to je išlo, ali ovo je sad zaista dostiže u stvari jednu kulminaciju. I sad kako to da se reši, najvjerojatnije tim neutralisanjem. Šta se tu desilo? Znači, u ljudskoj prirodi, dobro, kod narcisa je dokazano, ili psihopata je dokazano da je totalno promenjena hemija mozga i da jedan taj narcis ili psihopata nikada ne može to da iskoriguje. Tako nauka kaže. Da jednostavno je kompletna anomalija u pitanju i da jednostavno oni nemaju osjećaj i da taj osjećaj ne može da se ni vežba, ni da se radi na njemu, ni da se nadogradi, ni da se ugradi, znači ne može ništa sa time da se desi, da jedna narcistična osoba ili psihopatska može da razvije određenu vrstu osjećaja, saosećajnosti prema prvo sebi, pa onda svemu ostalom i s drugima. Dok ovaj empata je preterano, znači on ne može nikada da zahladi svoj odnos i da se ponaša hladno, u smislu ne može da bude dobar, kako bi rekla, empata, pa onda to sutradan da promeni, da bude hladan prema svemu. I zato imamo tu osu. Znači, u ovom konceptu nije bitno je ne biti ni jedno ni drugo, zato što dokle god imate jedno, imat ćete i drugo. Kad se neutrališu, odnosno sastanu, nećete više imati ni jedno ni drugo. Zašto je to bitno? Zato što će jak i dobar empata, onaj ko se može da osjeti, ko osjeća ljudsku patnju ili ljudsku tugu, ko non stop pomaže. Uglavnom su to healeri, kad pogledate, svi healeri su empate, sve duše. Znači, ko su healeri? Iscelitelji su opet neki ljudi, u stvari većinski iscelitelji su ljudi koji su prošli jako puno trauma ili jednu ključnu ili jednu bitnu traumu i onda su oni iz toga postala empate. Znači, empata se ne rađa da neko dođe pojačan, možda u nekom procentu neko zaista dođe, uglavnom to dođu ascending masters i anđelske energije i tako dalje. Oni dođu sa tom ogromnom količinom empatije, ali njihova uloga je onda drugačija, onda oni ne pripadaju ovde, ne rade ovo što mi radimo, došli su samo da pojačaju i da podignu frekvenciju tu gde treba. A da se vratimo na nas, znači, zamislite to, kako bi sad ovo pokušavam da objasnim, da se zaista razume, meni je uzelo malo isto preplitanje po mom mozgu, između mozak, reči i ostalo, kako da objasnim. Znači, zamislite da se, kako bi rekla, znači, ako se mi svi rađamo isto, primjera radi, znači da smo svi rođeni isto, da niko nije došao da bude kao posebno ekstra empata, ovaj drugi narcis, samoljublje, utapanje. I zamislite da smo došli isto. Uglavnom ćete u priči empate vidjeti 95%
da se nešto desilo. Desila se neka trauma, neka tuga, neki prekid, neka bol. I onda, pošto to nisu prirodna stanja, naravno i niko ne voli ta stanja, ovom empati, znači koga smo nazvali empat u ovom trenutku, toj osobi je trebala i zagrljaj, i topla reč, i razumevanje, i saosećajnost na prvom mestu. Trebalo mu je sve, trebalo mu je isceljenje, trebalo mu je i da neko osjeti za njega, znači saosećajnost na prvom mestu sa tim što se desilo. I taj empata u tom trenutku to nije dobio i to je ostao energetski, kako ja to volim da nazovem, energetski pečat boli. Ja nisam to dobio, znači nešto se strašno desilo i ja nisam dobio tu empatiju da neko, dovoljno je samo nekad da neko saosjeti sa vama, znači ne može niko da vam reši problem, a kad neko zaista vidite da iskreno saosjeća sa vašom tugom, razvod, ne znam, izgubili se, što god da vaša tuga jeste, nema tu suda, onda taj empata to nije dobio i tu je nastala empatija. Nastala je iz toga odatle. Znači, taj neko zna kako izgleda doživjeti strašnu traumu, veliki problem u životu, tugu na bilo kom nivou, šta god da vam se desilo, izgubili ste roditelje, nekove si tugu, šta god da vam se desilo, tu nastaje ta jedna lepa praznina, znači niste dobili saosećajnost, niste dobili toplu reč, niste dobili negu, pažnju i sve ostalo što ste trebali u tom trenutku i tu se stvara prazan prostor za psihopat. Svaki empat, ako ćemo tako, ovo će zvučati brutalno i neko će sad ovo kliknuti kao što ova priča, svaki empat u sebi ima psihopat. Ne može drugačije. Dokle god ste toliko empatični, dok niste zalečili. Sad taj empat, ako nastavi tako da ide kroz život, on ima taj prazan prostor tu, fali mi pažnja, ja znam kako je to biti gladan, ja znam kako je to biti žedan, ja znam kako je to biti ostavljen, ja znam kako je to biti bez para, bez posla, bez ovoga, bez ljubavi, bez onoga. I taj prazan prostor tu automatski privlači s ove strane ovog psihopata. Znači ovaj psihopata koji nema taj saosećajnost i nema ništa, automatski ulazi u taj prazan prostor tu. Jednostavno već živi u tom prostoru, znači ta dva su već upakovana jedno u drugom. Jer nemoguće je da neko bude toliki empata i uvek će privlačiti, znači neće privlačiti ako idemo po onome ja sam ti i ti si ja, što ja moram da kažem i kad mi je najteže, ono kad je najbolnije, ono kad se borim sa sobom da to nije tako, molim te Bože da to nije tako, moram da priznam da jeste, znači svaki empat, znam da će nekim ljudima to sad zvučiti ono kao, Bože što ova priča, pa ja sam empata, kako ja u sebi mogu da imam psihopatu. Nađite mi empatu koji nikada nije u svom životu privukao narcisa, znači onda stvarno jeste, došli ste pred određeni, to je vaša uloga, to je vaša misao, to je promisao, to je vaša, vi ste onda poluanđelska bića u tom kontekstu. Ako nikada niste privukli i imali bolno iskustvo sa nekim koji je tu vašu praznu rupu što vama treba, jer empata ima praznu rupu i on je taj koji daje uvek, on je taj koji isceljuje životinje, biljke, ljude, daje, pa jer si jeo, pa evo da ti ovo sre, pa evo da ti ovo, pa evo da ti onako, pa kako si, pa ili si bolestan danas, pa ili šta ti se desilo, znači to je taj. I on ne može na tom nivou, pošto on već podigao reciprocitet ovde, on ne može nikada od ovog koji nema predstavu o svemu tome da dobije reciprocitet, da ovo isto sutra njemu kaže kako si ti sada, znači da to uđe u taj reciprocitet. Nemoguća je misija, prosto su to ono, ne znam, nemoguće ono kao kreni tamo, gde je put je ovde. Nemoguća je misija da se to desi. Dokle ovaj empata ne prizna da svu tu ljubav, pažnju, ja znam kako ti je sada. Znači ja ne kažem da mi sad svi postanemo neka hladna bića i da nikog nije briga. Ne, to nije ovde koncept. Koncept je da svako zaleči sebe. To je promisao, ono što moj kanal najviše ovde zastupa. I u borbi sa sobom.
da zaleči sebe. Jer onda vi kad zalečite sebe, vi onda nemate potrebu preterano dajete. Jer karma kaže i kada preterano dajete, vi zadužujete opet, vi opet pravite disbalans. Meni je to trebalo dosta dugo da naučim, jer ja sam empata, ja sam iscelitelj, ja sam healer, ja uvek sve znam, ja sve živo isceljujem. I onda sam u jednom trenutku shvatila, rekao, odakle vama je potreba, mislim, zaista, jer sam ja ovde došla da hodam po vodi, da isceljujem ljude, ne znam, ili je to samo jedna rana koja nije zalečena unutar mene, koja ima potrebu da isceljenjem i radom sa drugim ljudima, kroz druge ljude isceljujem sebe, što nema ništa loše, došli smo za to i način je jednostavno takav. Tako da znam da će vam možda zvučati ova promisao da svaki empata u sebi ima psihopatu. Jer taj trenutak kad je vama falilo, primjera radi, najlakše mi je primjer iz Hare da izvučem glad, jednostavno seksualni nagon, bili ste gladni, recimo, ne znam, kojim god povodom, šta god, literalno, stvarno, bukvalno ste bili i to je ostala trauma, to je ostala rana, to je sve. Znači, vi ćete kroz život težiti da nahranite ceo svet, zato što ste vi, to vi hranite sebe unutar. Znači, uvijek je to ta osa koja privlači. Znači, opet se delimo današnji svet na jako puno ekstremnih empata, i onda vidite sisteme koji sve postaju više psihopatski sa vladarima, na njima kogod da sedi na tom tronu, šta god. Znači, opet dobijamo mnogo, znači što su ovi više empate, to su ovi više. Dok u ovom slučaju, po psihologiji, empata može da promeni, da nauči da, znači, modifikuje, da radi sa time, da otpusti to, odnosno da zaleči sebe, dok psihologija kaže da narcis ne može. Jer i ovom narcisu se desila identično ista trauma. Znači, to su dva ista, kao ono, ne znam, kad kažu lepotica i zver. Znači, to su jedna glava, samo dva lica. Narcisu se desilo identično isto. Samo je taj trenutak reakcije u tom trenutku, kad je ovaj odlučio da pomaže celom svetu i svoje traume, svoje povrede, ovaj drugi je rekao, ovaj drugi je jednostavno to presakao, ako ćemo tako, ako ne uzmemo ovaj medicinski, kako bi rekla, medicinsku činjenicu da zaista je došlo do nekih poremeća, da jednostavno neko se rodi bez ruke, neko se rodi bez osjećaja za osjećaj. Da je jednostavno druga priča u pitanju, znači da umjesto da se stavlja drugi na prvo mesto i pomoć drugima, znači kroz kontraproces, ovaj narcis je uzeo, ja sam tu bitan i samo mene zanima. Narcis je samo na svoj način odradio istu povredu, istu bol. Znači, dok je ovaj uzeo odgovornost, moja odgovornost, ja ću to da popravim, uzet ću sve na sebe, ja sam empata, ja sam iscelitelj, ja sam ovo, ja sam ono. Ovaj drugi je uzeo da ga to ništa ne zanima i da je on sebi bitan i samo je na taj način, samo je na drugi način istu bol koja se desila i povreda, recimo, u nekom ranom detinjstvu, procesovao na taj način da je on bitan i onda će ta dva uvek da se privlače. Znači, prosto je nemoguće, jer narcis, zamislite da ne postoji više ni jedan toliko ekstremni empata koji pomaže i sve. Onda bi ovi svi narcisi ostali gladni te pažnje i svega toga. Znači, onda ni oni više ne bi postojali. Znači, to je ono, dosta puta sam uzela ono krzno i kupovina krzna. Znači, ako zaista želite da spasete životinje i ne želite da nosite to krzno, prestanite da kupujete, nego ovamo je kao želimo da prestanemo to, ali dalje na način podržavamo. Znači, prestanite na svim nivoima da podržavate to. Tako i ovo. Znači, kada bi svaki empata dovoljno odradio, recimo u ovom trenutku na planeti Zemlje na sebi, i taj krug zatvorio sa sobom i sebe iscelio, ovi bi pomrli od gladi u pravom smislu, više ne bi dobijali tu pažnju i tu saosećajnost koju ovaj daje, jer ovaj je sav pažnju i osećajnosti, dok ovaj nije. I onda bi automatski i ovi nestali. Znači, tu bi nekako došao taj balans. Ali, kažem, isceljenje je proces i eto, mogu još jednom da ponovim da dokle god smo ovde uvek nešto isceljujemo. Znači, dok totalno ne ode pečat u svesti poslednje
što odlazi iz ovog realma ovde, 3D materije, nazovite kako hoćete, jeste naša svest, poslednje čulo je sluh od čula, a poslednje od celog koncepta od kog smo mi sastavljeni na svim nivoima, astralnim, energetskim, duhovnim, mentalnim, fizičkim, psihičkim, bilo koji proces. Poslednje što odlazi je svest, to smo dosta puta rekli, koga zanima karma, ima jako puno tamo o tome, kako nastaje taj pečat ili se oslobađa na kraju života i ko je radio reinkarnacije, ko je radio regresije, ko je radio regresije, video je da kroz većinu regresija bukvalno vidite svoju smrt. Ovo konkretno sam skoro pričala kod kolege za Dolores Cannon. U svakoj regresiji Dolores Cannon vi vidite, znači, taj trenutak u toj u prošlom životu, inkarnaciji, kada ste umrli, znači vidi se smrt, prolazi se kroz iskustvo smrti i to je nešto sasvim normalno, znači nema tu ništa zastrašujuće, gde vi vidite u tom životu trenutak kad ste umrli, znači bukvalno vidite kao na filmu, gledate taj trenutak, ali gledate iz te jedne perspektive trećeg oka, znači iz višeg stanja svesti i vidite bukvalno taj trenutak kad ste umrli, sve možete vidjeti i onda se pita, pošto je ceo point, šta je taj život značio za vas i šta ste naučili, koja je bila lekcija tog života. Tako da se prođe kroz proces smrti najnormalnije, kao kad vi sedite i nesubjektivno gledate film i vaš junak tamo ili neko u filmu umre. Znači, vi možete da osetite to negde, a ni ne morate, ali vi ste i dalje živi, a on je umro. Znači, možete, ne znam, da zaplačete, kao ja umro mi je glavni junak u filmu, a sa druge strane umro i on, niste umrli vi. Tako i ovo, identično isto, znači vi ste ovde u trenutku, radite tu regresiju i vi vidite da ste vi u tom životu umrli, ali i vi ste dalje živi. Znači nema tu ništa strašno i zastrašujuće, govori jedna stelijumska škorpija ovde. Anyhow. Tako da ovo sa empatom, znači, je taj koncept. Samo pokušajte da uzmete u obzir, pokušajte da razmišljate o tome, pokušajte kao da zaista dopre negde do vas, da jednostavno jedan koncept bez drugog. I sada ovaj dok se ne zaceli uvek će privlačiti ove. U obrnutom procesu rekli smo, znači, da je tu jedna ostala rupa u tom trenutku, da nešto tu fali i sada, pošto mi nismo zalečili sebe, a ostala je ta rupa, praznina, onda ćemo mi uvek tražiti to, kroz to što pomažemo drugim ljudima, što ih negujemo, što brinemo o njima, što nam je bitno kako su oni, kako se oni osjećaju, da li je ovo ovako, da li je ono onako. Mi uvek privlačimo nekog ko to ne može nikada da nam da u XXX beskonačno situacija, taj neko ne može da da. Tako da mi ništa, mi smo opet popunili rupu prazninom u stvari, znači ostala je opet ta neka praznina, sve dokle mi sebi to ne znamo. Cela svrha isceljenja, ono što sam ja dosta puta prošla i samim tim što sam radila u Beogradu, ne znam, 2013. volontirala i pomagala i silne radionice i šta sve ne, jeste ključni trenutak jednog isceljenja bio mog, eto konkretno, kada sam prihvatila, znači ja znam tu rečenicu kao što ćete vi sada čuti, ali jako je teško to uraditi, znači jako je teško, ne znam, pogotovo ako vi to niste dobili, ako to vas boli, ako se to dugo vremena vuče i ako ceo život živite vašu traumu između ostalog. Znači meni je sad recimo očigledno odmah 3 minuta razgovora sa bilo kim, ja mogu da vidim da li čovek živi zaista svoj autentičan život, da li živi sebe ili živi svoju traumu. To je jako bitno naglasiti, da dosta ljudi idu kroz život, a ne osveste da oni ne žive svoj život, nego da žive svoju traumu, odnosno da trauma živi njihov život, odnosno da je trauma iznad, a da oni nemaju tu moć jer nisu savladali svoju traumu. Tako da sve ono što niste dobili, recimo u tom trenutku kada je nastala ta trauma, kada prelomite taj trenutak, kada to prihvatite i kada shvatite da niko s polja to ne može nikada da vam da, nego da ste vi zaduženi kad uzmete odgovornost
na time da sve to što mislite da vam je falilo, ta topla reč, ta podrška moralna, ovakva, onakva, razumevanje, kada to krenete da dajete samome sebi, onda počinje isceljenje. Jer onda, kako bi rekla, i karmički koncept, kada skinete odgovornost koja nikada nije ni bila tamo, ni pripadala, jer vi ste dobili tu lekciju na taj način da vi naučite samoodrživost, jer mi smo ovde došli kao individue, ne kao... jeste, ima i kolektivnog učenja i tako dalje, ima i nacijskog i da cela nacija dođe da nauči nešto, ali uglavnom ste došli kao individue. Znači, na ovom nivou, prvom koraku došli ste kao individue. Znači, da individualno vi se bavite svojim putem i da vi postavite svoj put onako kako treba, a onda smo naravno kolektivno umreženi. Znači, svaki taj put je umrežen u taj divine koncept. Znači, jako je, evo, meni je konkretno isto jako bilo teško da kažem, čekaj, znači, to dosta imate o tome, jako puno imate na našem jeziku i na engleskom, te relacije i sve više vidite da sve više se to pominje, zato što sve više ljudi pati od toga, sve više ljudi ima problem sa time i onda kako imali ste narcissistic abuse ili ovo ili ono, onda vi shvatite, jako je teško priznati da taj neko ko vas je abuse, na bilo koji način emotivni, verbalni, u stvari živi u vama. Jako je teško to prelomiti, meni prvo je to bilo pa kako, mislim, jeste tako divna i sve super i to su oni koje privlačim pogrešni i nema veze sa mnom, međutim da, ima. Jer evo sebi imam taj ogroman prostor. Znači, kad izgladnite skroz to, koja god je trauma bila, onda ovo prestaje da postoji i onda ste vi sami sa sobom u toj ravni, odnosno u tom centru. Eto, mislim da je ovo bilo dovoljno za ovaj snimak. Sa time vas pozdravljam. Pišite u komentarima, ajde da vidimo, pišite, možete i, ne znam, anonimno, sasvim je meni nebitno. Ja, kad sam odlučila da stanem ispod ovog ekrana, ja sam završila sa svojom privatnošću i totalno sam public. Nisam još došla na glavnu tematiku, ali doći ću, ovo je samo uvod. Nemam problem više ni sa čim, jer sam dovoljno zalečila sebe. Nisam još, imam pokazatelje još uvek gde treba da radim, ali u odnosu na koliko je tu trebalo isceljenja, ako to može se meri na gram ili na količine, i tačka sa koje sam krenula i količina isceljenja koje je trebala, definitivno kredit za mene i plus i pohvale da sam jako puno uradila. E sad, uvek može bolje, uvek treba još nešto i tako dalje, ali isceljenje je proces i na tome se radi. Eto, toliko od mene, pa vidimo se, sad ovo moram prstom, ova druga lovka je pala dole. Pišite u komentarima, da, to sam htjela da kažem. Pišite u komentarima, oni koji, hoću da čujem diskusiju, drugo razmišljanje, jednu lepu konfrontaciju, ne, nisi u pravu, to što pričaš nije, evo, ja imam primer dok, šta god, zanima me, pogotovo osobe koje su imale, koje su velike empatije, koje su imale problem sa ljudima koji nikad nisu obratili pažnju na njih, a oni su sve dali, ja s tebi sve dala, a ti meni nisi ništa. To je ta je priča u pitanju, a verujem da svako ima da je podeli, zato što ako ste zaista preosetljivi, ako imate tu notu saosećajnosti i tekako ste dosta puta bili u poziciji da ste vi 90% davali, a taj neko tamo preko puta samo 10%. Ali ne krivimo, ne osuđujemo i ne sudimo tom nekom, jer da vi niste davali, vi ste ti koji ste postavili poziciju 90-10%. Da ste vi u startu postavili 50-50 ili da ste dali prostora da primanje, znači empat uglavnom je neko ko non stop daje. Znači da ste vi rekli nekako u nekoj promisli ili da ste vi zalečeni. Osoba koja je zalečena nikada nema potrebu toliko da daje, pod broj 1. Zašto biste vi davali nešto? Znači, svi bi bili u jednoj perfektnoj isceljenosti. Znači, ceo svijet bi bio u jednom totalnom balansu, što naravno vidimo da nije ni blizu. Čovjek ko preterano daje nije dobra osoba, između ostalog, jer nije po prirodi da jedan non stop daje i da si preterano. Drugo, ako smo se svi podigli na taj nivo svesti,
da svi jedan drugom beskonačno dajemo. Sad zamislite da svi jedan drugom beskonačno dajemo, znači onda mi sijemo do isijanja. A ovako, ako neko daje 90%, a ovaj daje samo 10 ili uzima tih 90, a ne daje ništa ili kako god, onda to je ogroman problem. I za vas i za njih, i onda opet ništa nismo uradili time. Znači, davanje, obično ljudi koji razmišljaju, ja sam dobar čovjek, ja dajem tamo, ja dajem ovdje, i dosta puta ćete čuti, ja toliko pomažem, a meni kad treba, meni niko ne pomogne, zato što ste tako postavili. Ako stavite tu reciprocitet, ako zalečite sebe da nemate tu prazninu, gde može da je popuni neko ko vas nikad neće nagraditi tim reciprocitetom, onda ste opet vi odgovorni. Jednostavno, moj kanal se svodi na to da karma crtica jeste odgovornost. Znači, kad budete 100% odgovorni na sobom, svojim životom i karmom, stvari rade za vas. Dosta je bilo, pozdrav.